moji, dobrodošli u još jedan videoklip na Milika YouTube kanalu. Dakle, upravo sam se vratila sa faksa, ponedeljak je. Rekla bih da je negde blizu 6 sati. Kupila sam piletinu ovdje da spremim. Spremat ćemo nešto sa medom i sa soja sosom, tako da će biti delicious. Ali naravno, zna se prvo šta nam je činiti. Piletina čekam i ne, nije zagorela. Ljudi moji, ovo je toliko zadovoljavajuće. So good, so creamy, so moist, delicious. Look at it. Toliko prijala. Znači, sad kad sam jela, sad može sve, bukvalno. A pa je sad ovaj osjećaj. Posle cijelog dana. Gle, neće se pomeri. Nemam šnalu nikako. E. I... Mislim da je ovo čak bolje od skidanja brusa, bukvalno. Današnji novitet. Večeras je večer editovanja, tako da treba da izeditujem onaj vlog kada smo bili u Novom Sadu. Sada treba da prebacim fajlove sa ove kamerice i da se bacim na to. Dobro jutro, dobri ljudi. Evo me, posle dva dana. Iskreno nešto, jednostavno nisam imala snage da snimam. I danas sam odlučila da krenem ponovo. Tu mi je kafica, imala sam neku vrstu baš onako usporenog jutra. Juče sam otišla i ošišala se, tako da... Danas ništa specijalno, sreda kao sreda, imam od pola 12 do pola 5 faks. Mislim, radije bi stalno išla pre podne na faks i onda popodne završim i to je to. Pragmatika i leksikologija danas. Vreme je prosto sjajno na polju. Kiša i vetrina, to je dobitna kombinacija, naše omiljeno vreme. Veoma sam srećna. Idem na ovo predavanje samo zato što je dozvoljeno dva izostanka tokom semestra i zato što sad realno mogu da se iscimam za neki put kad ne budem mogla da se iscimam. Ali, ljudi moji, koliko je meni trebalo da se nateram. Znači, to je katastrofa. Ja sam umeđu vremenu bila na fakultetu pa sam se vratila kući. Bio je zastoj na slavi i jela sam na brzaka. A vratila sam se kući kako bih uzela knjigu i domaći koji sam radila do kasno sinoć, ali koji sam naravno zaboravila za ovo predavanje. Tako da... E pa ljudi, iskreno, danas mi je bilo toliko teško da se nateram da odem na faks, ali I did it, bitch. I showed up for myself. Nije bilo toliko zadovoljavajuće iz razloga što nismo radili taj domaći koji sam radila, revnosno, i zbog koga sam se danas vratila po kiši kući da ga uzmem, ali nešto me zabole dupe, iskreno. Znači, zabole me. Sve u svemu, soba je manje više... onako malo kritično stanje. Sada ću malo to da sređujem, da puštam muziku, da se relaksiram i tako. We used to be number 10, now we permanent in one. So many dishes. Too many dishes. Znači, ona kafa koja ostane fazom cijel dan, našta ovo li?
Welcome to my chambers. E pa, do sad sam onako poprilično dan gubila na neki način. Pila sam kaficu, onda sam definisala svoje ciljeve koji stoji ovdje za ovu godinu. Mislim, ali ne u fazonu kao ja, ajde napišem 50 stvari, znaš, nego, na primjer, evo za Q1 sam bukvalno ostvarila 4 od 5. Donela sam jednu od onih odluka koje sam znala da me čekaju, a to je da će neki predmeti otići za sljedeću godinu. Pa ko će to nama da studira? 300 godina, yeah. It's me, bitch. It's Britney. Jennifer who? Ellen. Rasteretila sam se onda gdje mi je najbitnije da se rasteretim i nešto što će biti lagano za taj posljednji produžetak. Ono najteže sam ostavila sada. Pokušavam malo da obrnem igricu, jer do sada sam generalno ostavljala sve ovo najteže. Kao, ostavim ono što mi je najteže. Ne, ostavit ću ono što je najlakše, a sada ću se posvetiti onome što je najteže. Pa onda ovo kad ostane, to će biti okej. Okay. A i to sam stavila u neke silne zagradice. Znači, to je neki spektar od 2 do 5 ispita. Znači, može da bude samo 2, a može da bude maksimalno 5. And that's okay. Mislim da sam pritiskom predugo već u posljednje vrijeme u vezi sa ovom odlukom. Ali sada kada sam je donela, sada mi je lakše. Aj, by the way, ja sam od oktobra zvanično samofinansirajući student. Koliko god zvučalo čudno što se ja radujem tome, nisam u mnogo firmi mogla da se zaposlim do sada iz razloga što sam na budžetu. So yeah, that happened. Happened many times and a lot of times I was crying in my bed at night, you know? To je bilo nešto što sam jurila godinama i što me na kraju onako ujelo za dupe, pravo da vam kažem, u nekim situacijama. Ne znam, to je neka vrsta sa zakonom nešto, ne, neka fora. Don't ask, ali sve u svemu, znala sam da nije moglo na nekim mestima, a baš na onim mestima na kojima mi je značilo naš da bude i tako. Ja sam slobodna devojka od oktobra. After 5 years of not paying, I'm finally going to pay. Tako da, okej, okay, plaća se samo taj prenos poena i to. To je u redu. Prihvatam. Svejedno neću im dati više od 200 eura. It's not happening. Za ovaj pretrpljeni stres treba oni meni da plati. Mekanić jedan. Šta je? Ste ljubomorne? Ljubomorne jedna na drugu. Pa što bre, jo, ne može, morate da se slažete bre. Ne možete da se svađate. Ajde, dođi da se pomirite. Idi pomiri se. Mačke ko mačke. Tako da vas smestim između dve grane. Voli me, ne voli me. Voli me, ne voli me. Voli me! Čekamo da opet izađe. Kolno sad će. Jako muskulo. Ga nema. Sad će, nadam se. Nešto mi se ne slažu ove dve mačke. Mislim da je borba za pažnju u pitanju. Mac! Sam se čuju negde. Ali ne mogu da provale, pošto sam na terasi. Tako,
kao neko izobličeno srce, ali postoji. Evo ga! Pa bilo je super editovati ovo, ali sada mora da se odradi teži deo posla, a to je da, znači, radila sam vežbu utorak, sada je četvrtak, tako da treba sada ih odradim. I odličan motivator je to što znam da otprilike pola sata posle toga mi sledi večera, tako da tako sebe motivišem kada mi se ništa ne radi. Ja mislim da je za kućnim treninzima onako nekako najteže motivisati se, jer kao faktički ne moraš da izađeš napolje, nego si tu po sobi ovamo namo, ali okej, okay, ajde to da odradimo sad. Noge gotove, sad ruke. Bukvalno još uvijek fizički ne mogu da radim ruke sa ovom težinom, znači nema šanse. Je preteško, ali možda bi pre toga mogla da uradim onu jednu vežbu, koja je sa... Iskreno, najbolje mi je kad sednem na nešto. Ovo je baš onako udoban položaj, ekstremno udoban položaj tijela. Dokupila sam nešto novo u Liliju, ništa specijalno, ali ova krema od kozijeg mlijeka, ali noćna, mi je odlična kao generalno krema, koristim je i danju. Bukvalno jedna od retkih krema na koje sam naišla da mi ne smeta, onako da mi ne lepi kožu. Tako da to je novitet. Dokupila sam šampon koji koristim bukvalno malo od pre nove godine, znači faktički će sada biti 3 mjeseca. Cijelo ovo pakovanje, s obzirom da vam ne treba mnogo proizvoda, je bukvalno trajalo skoro 3 mjeseca, znači 2,5 mjeseca traje jedno ovo pakovanje Dercos Vichyevog šampona za rast kose. Najbolja investicija mog života, eto, samo sam malo dopunila asortiman, s obzirom da su mi se ova dva proizvoda potrošila. Grejanje na suncu nije na odmet. Htjela sam da izvadim neke prolećne stvari koje bi mi bile super da nosim. S obzirom da je manje više već krenulo toplo. Nema više onih teških džempera i sveg ostalog. Ostavit ću samo jedan ili dva komada da imam za uveče ili kad smo na motoru. Tada nešto od toga je dobro. Postoje tako te neke stvari koje maltene nisam nosila od kad sam ih kupila. Vidimo ove pantalone. Ovo je nakon onaj neki casual business. Ali sve o svemu vrh. Košulje. Jer sad ujedno i gledam šta mi treba, šta ostavljam, šta ne ostavljam. Okej, vrijeme da se posvetim trenutnim obavezama za faks. Nekako sam došla u
to mesto u semestru kada onako ima dosta nekih sitnih zadataka koji se faktički u ovom trenutku već nakupljaju, tako da sam mislila da uzmem da popišem sve to i da lepo krenem redom, s obzirom da sutra već imam neki domaći i da me uskoro čekaju neke prezentacije koje treba da uradim. Ovaj semestar kao takav nije toliko zahtevan koliko se isprva činilo, ali na neki način je kao ona tiha voda koja breg roni, tako da mislim da opet treba dosta da povedem računa da predmeta koje sam izabrala da su mi u ovoj godini, da nekako da maksimum i da stvarno ne dozvolim da bilo gde nešto fali. To je definitivno jedan od principa koje sam koristila i u zimskom semestru, dakle oko svega oko čega sam se potrudila, zaista je na kraju došlo do zadovoljavajućeg rezultata. Naravno sada kako ide lepo vreme, a i kako se nekako priroda samih predmeta promenila, drugačije što se tiče samog pojavljivanja, što mi jeste ostavilo prostora da ubacim teretanu. Bitch, today was my first day at the gym. To je novo. Da se više posvetim sebi kao sebi, iz razloga što uvijek sam smatrala kao da je fazom bolje da sednim i da sad vremena lupam, editujem video ili da odradim nešto za faks, a ne da odem da uradim trening, i onda se nađeš u veoma nezgodnoj situaciji nakon par godina takvog razmišljanja, pogotovo kada te sustignu godine u smislu izađeš iz puberteta i tvoje telo više ne podnosi neke stvari kao ranije. I eto ljudi, dođu smo do kraja ovog videa koji je neki neobičan miks bez nekog specijalnog početka i kraja. Nazvala bih to nekim dočekom proleća. Nisam bila sigurna gdje tačno da završim ovaj vlog. Pre ili kasnije, da li da čekam još, ali bio mi je potreban osjećaj kompletnosti i zato vas nekako ostavljam na kraju ovog videa sa svim onim životnim momentima u njemu. Faktički, rutina kao rutina jeste jedan manje više, jedan te isti dosadan proces posle određenog vremena, ali eto, nešto novo sam uvela. Negde se vrijeme oslobodilo, negde se vrijeme nadoknadilo, negde se vrijeme i popunilo. Bitno je da je sve u nekoj ravnoteži. Za sada tako teče čitava ova priča, čitav ovaj novi semestar. Polako ulazimo u sve i ja to isto želim i vama. S obzirom da se bliže ti letnji rokovi, oko kojih je uvek nekako teže, prema mom mišljenju, potruditi se i uvek bismo svi da radije budemo na polju. Znam da je uvek teško dati taj ono poslednji push, bukvalno, sa svojih 110-150% u junu i julu, ali želim opet i sa druge strane da vas podsjetim da je sve u životu tolika trka. Ja sam ranije mislila da je tako, ali onda sam imala totalno nelinearan nekako put svojih studija, gde uopšte to nisam očekivala. Gledala sam na to kao da će biti nešto od početka do kraja sasvim uredno, međutim nije, i često sam razmišljala zbog čega je to ispalo tako, i mislim da je to najviše zbog toga što sam uvek negde žurila. Uvek sam žurila nešto da završim, uvek sam žurila da održim taj budžet, uvek sam čekala taj neki moment zadovoljstva tog nekog ostvarenog cilja i uspeha, ali ti momenti su retki i oni su zapravo malobrojni u čitavom ovom procesu koji se zove život. Tako da kada nekoliko godina prođe i kada shvatite da se sećate samo tih nekih visokih momenata, da se ne sećate bukvalno svih nekih običnih stvari koje su činile vašu realnost u tom momentu, bude vam nekako krivo, jer imate osjećaj kao da ste neko vreme bacili, jer faktički ne postoji ništa ljudski, ništa sasvim obično, i ne postoje te male stvari koje sreću čine, kojih se zapravo sećate iz tih momenata. Tako da nekako poenta ovog videa jeste bila da sakupim te neke sasvim obične momente na izgled i da im odam poštu, zato što su oni definitivno ono što čini moj život vrednim pamćenja. Naravno, dok se radujem tim nekim velikim momentima, nekim intenzivnim osjećanjima, želim da vas podsjetim da i ukoliko ste vi u toj situaciji, nikada ne zaboravite da uživate u procesu, zato što je to baš ono gde se zadovoljstvo i neki mir nalazi. Tako da, sa time vas ostavljam na kraju ovog videa, hvala vam mnogo što ste gledali, ostanite mi vredni, radni, nasmejani, najpre zdravi, a mi se vidimo opet u nekom narednom videoklipu. Ćao!